ja sam, kad sam saznao da tebi kraja Kinta, pitao sam ovaj klan ovdje. Znači, oni su se zakljeli da ne, obećali su mi da neće tebi da kradu, neće Luni i Slavi da kradu pare. Svima će ostanem da kradu pare. Slobi Luni nisu pipnuli štek, znali su da im stoje pare. Tebi nisu tirali štek, ne znam da su znali da ti stoje pare. A da ja znam ko ti ukrao pare, 100%. Sad hoću da znam ko ti je rekao da ja znam da... Ne mogu da ti kažem. Kako ne možem mi kažem? Ale, ko što ti... Što, zato što ti je ortak ili ortakinja? Ne, nikom nije ortak. Pogotovo ti gledno, čim pokušaj, ti si glupa, vrate. Koliko puta su pokušali da zavade i meni tebe, i meni Janjuša, meni Slobu, brate. Meni Piću nisu, brate. Pa da, razmisedala sam i razmišljala sam da možda želi namjerno da napravi priču, ali ono... Ne znam u što da verujem, posle onog pitanja i posle... Alo, znači, nemam problem s tom, se svađamo kod cigara, kupaljača koji si sad našla oko ne znam čega, ali da mi govoriš i da sumnjaš juče u mene, da ja mogu da kažem da ti jurcaš za mnom i da ti još ne pomisliš na to. Alo, znači, ne možeš te stvari da radiš ovde, brate, znači, ne možeš, brate, razumeš, znači... Ja u vezi nisam imala problema da me vara, da me ne vara, šta se dešava, da gledam ispred sebe da muva drugu devojku, sve ovo mi je strano. Dobro, šta muva, daj prekini više sa to muvanje. A možda pređeš preko toga, ali ne možda pređeš. Jel možda pređeš, jel ne možda pređeš? Prešla sam preko toga, ali nisam u svojoj glavi. Ti nisi u svojoj glavi, on nije u svojoj glavi, tako narednih, znači koliko budete, mjesec, dva, tri još, koliko budete. Ja sinoć nisam otišla, pustila vas da ajde malo igrate, da se zezate, da šta ja znam. Eto malo da se opustite, da nisam tu sa vama. Vi napravili još veće sranje, što kaže, bilo najveće do sada, najžešća svađa. Dobro, i oni pusti, oni sad malo... Čekaj, sad to gleda njegova... Sranje od onog s macom nije bilo 100%. Njegova majka, njegovi... Ja znam, Jovan zato nije došao kod mene, jer zashodno kako Jovan nije došao neku poruku, nego je isto mu Jovan preneo poruku. Kako gledaju njegovi? Pa daj onda raziđite se, bre. Da ne gledam ovo, jel to, bre, šta je tebi? Ja ne mogu da razumem, uopšte. Ja to ne mogu da razumem, ne ide mi u glavu. Ne mogu ni ja, veri mi, ne mogu ni ja da. Zato što znam prvi dečko, drugi dečko, treći dečko, znam kako si funkcionisala, dolazili mladići kod mene u kuću, dolazili na nedeljni ručak, sedeli, spavali, družili se tu sa njima. Ja ne mogu ovo da shvatim, bre. Šta je, bre, ovo? Veri mi da ne mogu ni ja da shvatim. Ne mogu da te prepoznam, ni u jednom momentu ne mogu da te prepoznam. Ne mogu da te prepoznam, bre, dete. Šta je, bre, to? Izgubila sam toleranciju, izgubila sam strpljenje. Ne mogu da se ugrizem za jezik, nekad se ugrizem, nekad ne mogu da se ugrizem. I baš tad, nekad kad se ne ugrizem, nastane haos. A ne mogu ni ja da budem skučena i u grču, da ja stalno vodim računa šta ću da kažem. Čak u tom momentu želim da prokomentarišem nešto. Ja sad treba da ćutim, ne razumem. On trpi psihičko maltretiranje, a ja ne trpim psihičko maltretiranje. Pa znaš šta je on večeras rekao, bre? Jel si ti svesna šta je on večeras rekao? On je meni to juče rekao. A rekao, ajde, okej, možda sam ja kriva. A ja ne trpim psihičko maltretiranje, što slušam za Filipa, što sam igrala ping-pong lopticu sa njima. Što me napada za to, već svaki put kad ja njega napadam, on me napada za to za Filipa i ping-pong lopticu. Pa to sam večeras pričala, zato što sam ja to slušala, te svađe... Dečka, nisam pipnula ga nisam. Svaki put kad je emotivno krenuo sa mnom u neku raspravu, enoga dečko, zna, prvi može sam da kaže. Kad je nešto krenuo, ja sam odmah dala do znanja da nema ništa. Filip. Bože, sačuva, ja ne mogu da verujem. Pa to nije normalno. To nije normalno, bre. Da li ne možete bez da se svađate, da li šta je, da li vas to hrani, da li vas to... Gde me hrani, bre, iscrpljuje me, bre, mozak me boli, više nije mi dobro, bre, od tih svađa. Pa to nije lepo da se s dečkom zabavljaš. Pa ti barem znaš, bre, Sava, kako se zabavljao, kakav odnos. Ajde, male čarke, mogu da razumem. To mogu da razumem, male čarke neke. Najgore što su to male čarke iz kojih ispadne sve ovo što ispadne. Zbog toga što sam ja rekla, neću da komentarišem. I došlo ovde i zvala ga da bude ovde.
I on napravio haos, ja njega psihički maltretiram. Što nisi došla u krevet, ajde, pitam te. Što nisi došla u krevet? Što sam htjela da rešim tu situaciju. Šta da rešiš, bre? Šta će, kako se rešila? U kom pravcu si rešila? U kom pravcu? U kom pravcu? Ne razumem. Ako ne možete zajedno, daj, raziđite se, bre. Daj, raziđite se, bre. Šta je problem? Očigledno, ne možemo zajedno, ne možemo jebote, odvojeno. Jebote, ja te podržavam, tata te podržava, Sava te podržava. Uradila si šta si uradila, prešla si, ostavila si dečka, reka si iz ljubavi, ako si reka da iz ljubavi, ajde. Naravno, i nosim teret i zbog toga. Ali okej, nije on kriv, ja njega ne krijem, ja sam to. Ali opet ima razumevanja. Ne krijem ja njega. Reka si da si zaljubila, dobro. Ispoštovali smo to, prešli smo preko toga, zaljubila si se. Ali daj bre, šta je ovo bre? Ja noću nisam spavala, ti znaš bre, jesi ti svesna? Ja nisam spavala po 2-3 sata noću bre. 2-3 sata noću nisam radila. Odim tamo da čuvam dete, dođem kući, treba da skuvam ručak, odmah da se hvatam za šerpu, da radim. Kako palim televizor, tako krene odna zadruga. Haos. Treba da završim ručak, treba tata dođe s posla, treba Sava da dođe s posla, treba da sednem za mašinu da šijem, treba sa vikend idem da konobarišem. Pa šta ti misliš bre? Sve došlo ovdje da je meni srce pukne, šta? Ne razumem. Jel se ovo tebe stvorilo? Pa ti si pre toga imala neki svoj životni put, bre. Neki svoj životni pravac imala. Naravno. Pa čekaj, šta treba ovo da mu uništi sad? Cijelu našu porodicu treba ovo da uništi. Zato mi je krivo. Zato što znam kakva sam devojka, znam koliko poštujem svoje momke, znam kako znam da volim, znam šta su veze za mene. Nisam ovdje došla sa njih sve sprdam. Čim sam ja krenula u nešto, ti znaš mene, znači je to nešto ozbiljno. Pa ja zato ne mogu da razumem, bre. A ne zato što sam došla se zajebavam ovde. Nije mi jasno, ništa mi nije jasno. Zašto tako? Zašto tako? Zašto to ne ide lepo? Lepo. Znači, imate nešto između vas dvoje, nešto vam ne odgovara. Ne možeš ti kao da si kući, znaš, pa da sedneš kući, pa ispred televizora, pa da grickamo kikiriki, pa za ručicu pajmo u kafić, pa to je problem, nema toga. Nema, bre! Ovde ste došli, dali ste sve život na tacnu. Nema ovde! Ima sad da vežeš konja da ti gazda kaže. Da te pusti iz ovih zidina kad on hoće. Teli ste publicite, teli ste u reality, teli ste na Pink da budete. Bila si u drugu muzičku kuću i zašla si. I tu ti reka sam, nisi to trebala da radiš, ti si uradila. Ajde, podržala sam te. Tela si ovde da uđeš, ja sam te podržala. Pa sad kad ste ušli ovde, ili on... Više, shvatite, ne možete vi da radite što hoćete ovde. Niste vi kući, bre. Niste kući. Ovde ste, gde ste? Ovde ste, na ovom travnjaku, na ovom jezeru, ove štali, kravi. Nego ništa se ne radi, bre. Ti ćeš od sutra da ideš sa mnom u štalu. E, ja da ti kažem. To što sad nije problem, mama. Ma šta nije problem? Ceo dan ležite ovako i onda što ovaj list ovde, što ovaj list ovde, što ovaj nije ovde, što ovo nije onako normalno, ceo dan zajedno. Normalno. A ništa ne radite, bre. Ti normalna, bre. Čovjek mora da radi. Ne može da bleji ceo dan u ove zidine ovako i da kaže kakav je život tamo napolje. Pa šta se smeješ, bre? Pa ne mogu, zato što si mi smeješ. Smeša sa kurac moj. Kako je tamo iza? Nema iza ništa. Ovo je život. Šta si rekla? Ja živim život. E pa živi ga sad ovde. Kako te emocije? Ne mogu da se iskontrolišem nekad i to je to. Kako ja, evo, nisam uzla kravu, ja sam uzla kravu. Znaš ti šta moja majka meni zada zadatak? Kad idem u šesti razred sam bila. Kad se vrati, imaš da pomuzeš kravu ako nije došla na sanjive. Da skuvaš, da središ, da očistiš. Pa idem tamo, muzim kravu, onu životinju, ona životinja mi daje energiju. Životinja, meni je milo da je naranim. Meni je milo da je očistim ona govna. Veruj mi, to je neki bolestan odnos. Ja ne znam da li je bolestan zato što nas je napravilo ovdje da je bolestan. Ja tebi verujem, evo, ja nemam objašnjenja. Jer se to nikad u životu ne desilo da ja ne mogu sa njim, da ja ne mogu bez njega. Ja odem da se tuširam i gledam gde je on. Nećete od sutra. Ja izađem napolje. Nećete od sutra. I onda se popičkamo. Nećete od sutra. I onda i on isto tako. Nećete. Gde si? Ceo dan od sedanja, od blejanja, ne znate šta da radite. Ja ću da pereš sudove, nema tu. Možda budeš ti filmska diva koliko hoćeš. Sad kad si ušla ovde, e sad ćeš da si igraš po mojim pravilima. Sad kad sam ušla i ja ovde, e neće da me jebendiše da ja gledam s one strane tamo u televizor i da ne mogu da spavam i da se nerviram. Noćima i danima i da tata plače i da ja plače. A ne pitamo za Savu. Da ne pričamo za Savu. To njemu nije jasno, bre. Pa kad ima devojku, pa ti si videla sama sa dadom kako je to zabavljanje.
Ja vam sve dozvoljavam u tom pravcu. I da dođete i da se kupaju devojke kod mene. I da kuvam za te devojke i da sašijem za te devojke. Ali da je normalan odnos, bre, neki. Šta ti misliš da ti udeš ovako i da ti mene ovako džigerišeš? Ja prva neću ovako vezu. Tebi to čini zadovoljstvo, šta, ne razumem? Kako vi mislite da funkcionišete, bre? Ja ne razumem. Ja sve razumem. Ja toliko imam liberalna shvatanja, ja toliko imam prostrana shvatanja. I sve tražim odgovor i za svaku lošu situaciju ja tražim odmah pozitivno rešenje. Ti znaš koliko sam ja pozitivna u životu? Prvo mu je to. Ne, nije mi bitno šta je bilo pre mene, brate. Ali ja zaslužam da mi on to kaže. Razumeš? I zaslužam poštovanje od njega podržava svega. Ako si mu čutiš to, ti si onda meni pala u očima. Ali ako... Ja sam juče ustala i rekao sam ono što mislim. Neće da ti kaže da... Ne bi on meni izgubio. Ne bi ona kapira da je to nju nije zaljubio. Ona zna da nije on zaljubio nju. On je bio slobodan, da. Ona zna da je zaljubio nju i da je imao to, ona kapira da ima proboje s njom to. Dobro mu i za reklamu skapiraće ga. Da. Ne smije ona da prizna, ona preko više manipulacije na njih. Ne, brate, ja želim u njega to da čujem. Ja ga pitam malo prvo kao... Ne smije da kaže od nje, rekao bi ti on. Žena je visoko psihologa, nemate više šta da pričate.